Opšta je neka tendencija da ljudi imaju predloge kako da se troši budžet, da malo poznaju budžetski proces, da već evo sada u junu kreće budžetski kalendar kada mi od budžetskih korisnika prikupljamo prve početne planove za narednu 2017. godinu što se tiče njihovih potreba. Obično ljudi gledaju samo rashode, a nikako prihode i misle da sve što je na strani prihoda jeste i za trošenje u investiciji ili zadovoljavanje njihovih potreba u strani rashoda, tako da ovo participativno budžetiranje služi i informisanju šire kruga ljudi kako budžet funkcioniše, a sa druge strane ono što je možda njima najinteresantnije da uzmu aktivno učešće u predlaganju nekih projekata koje bi mi trebali da finansiramo iz budžeta. Ja sam potpuno svestan činjenice da mi ne možemo da sagledamo sve probleme i da nekad neki problemi za koje su građani ili grupa građana ili neka mesna zajednica zainteresovani, mi ne vidimo i ne uvrstimo u budžet, pa je to poziv njima da se kroz pisane predloge, a posle toga i kroz utvrđivanje prioritetnih lista i glasanje o tim predlozima,